I danas ćemo snimamo igricu. Snimao sam jedan video, a mi se slučajno obrisao. I bio sam na početku. Znate koliko sam igrao? Znači baš puno sam igrao. Vidite šta sve imam. Mislim, jeste i ja sam sve lepo napravio. I meni se delitovao video. Znači, da vidimo šta će blizu. Bam, bam, bam. Svi mi je morao pogoditi, inače imamo tu. Ajde, reši. Ti moji pomoćni. Ova vila je toliko glupa, ne znam zašto sam je stavio. Mislio sam da je nešto bolje. Prejak sam, ne može mi niko ništa. Speed. Sad brže udaram. Ovo mi nije ništa. Ovo mogu da stojim. Znači neću se pomeriti. Ni da pomeri se neću, a ubit ću ih. Evo ga. Đavo, šta još di? Uzmem multishop, a da nemam 226. Ajde. Da ih prolazi pored njih onako. Što nice. Znači, ja ću pre vas pucat nego vi mene. Dođi, šta ti radiš? Ono, ja sam neuništi, baki. Sad ćemo da mi sreda pucaju na sve strane. Isto, neću se pomeriti, a sve ću da ih ubijem. Začekaj, ajde, moja vila je ubiti ih. Sve sam ih ubio. Ovo je sa jednim okom, ovo neki slepi miš nešto da znanja. Da mi boost mirror, zato što imam full health, ono šta sam. Ovi bomberi, to već moja se poveri. Si moro. Riješi bombere, riješi ove debeljuce. Ok. Daj mi shield. Nešto novo, ono. Koliko sam jak mogu kroz ovo da hodam, ovo je tu. Da vratim heal, to. Evo ovo već. Lagano mislim da ću ga pobediti. I da me neće ni pipnuti. Ne da pipne. Šta ti đavale hoćeš? Ne dam ti sada, imam manje od 1000 mrš. Prelazim arenu. Nije ovo arena, ovo je prelazim ove. Ja sam prešao u arenu, ali mislim, ja mislim. Ajde. Znači, stojim tu. I malo sam se pomerio, znači, nisam. Uspio challenge, ali ipak, čekaj, ako snimam, dobro, mislio sam, ako ne snimam, Ajde. Idemo, treba će mi malo heala. Šta da ja radim, koliko sam jak. Vidite, daj mi ti heal. Rešavam sve rešavam. Neću se hvalim, ali nejači se. Ima neko jače od mene. Vidite ovo. Ne može mi niko ništa. Sve ću da vas pobijem. Daj mi da mi bude jači. Health. To je iskreno. Sve ostalo mi ne treba. Možda oni. Pa nešto. Ne treba mi nešto. Nešto posebno. Evo, ovo me udari zato što su prejake. Sada mi baci sve u glavu. Ovak je bil, ajde, onako mi ne moraš mi davati, treba mi, nije mi trebalo, neću to. Idemo. Ovo reši.
Vi ste mi to mogu, znači ništa mi nisu heal potrošili. Ja se misli, imam one kao, kao neke bombere da prolaze kroz zidove. Zašto sam rekao zidove? Ne, bojme! Opa, bravo. Bravo. Esimo. Poison touch. Ti treba mi malo heala. Da, to ovi svi runda su mi... Bravo. Nisu ni stigli da me udare. Ovim bomberi, ono... Ima neko jače od mene u buraz. Ono, sve, ono, vidite ovo. Rastura. Mislim, još nisam stavio najjači oklop, još da stavim najjači oklop. Najjači ovaj plašt i sve to. Ovaj zmajko, sjećam se ono na početku kad sam se mučio da ga rešim. Ovo se dere koliko, ne znam ni ja šta, ajde daj mi ovo. Šta je djavole? Imam to već. Imam. Mislim da imam, ali... Ajde, reštemo i da, ono, nisam ništa stavio način. Trebam da promenim ove likove. Ovi pomoćenike. Tornado neki. Nešto ne znam ja. Ajde, reši. Koliko vas je malih. Ne znam da ću preživjeti, tek sam 10. level. Mislim, nije tek, koliko to... Ovo se moram bojati, gledaj koliko ih je, još se odbijajući streljano. Bam. Dođite ovdje da vas rešim. Nisam prošao level. Sjećam se ovog kad sam igrao. Nisam mogao ništa. Morao sam da bežim od njih. Level max. Rage, bre. Ko je rageovao? Bam. Budem naći. Možda kad sam level max. Nije baš toliko jak. Šalim se. Reakije, ali možda u drugom životu. Jer u ovom ne bih rekao. Level max, znači. Chapter cleared. Max, preš. Ojoj, gledaj šta sam sve dobio. Šta je bre ovo? Ja sam free to play. Vidite šta sve imam. Sad samo nešto. Šta tek? Plus 8. Koliko ovo? 103, ne. Ovo mi je bolje, ovo ću još upgradeati. Connecting. Znači, ova vila mi ništa nije pomagala. Daj mi još jednog ovoga. Samo njega trebamo upgradeati 3 puta. Ako imam da upgradem, jer para 100% imam. Da, više nema ih. Level 3. Ok. Para sam bogat. Pun cash. Kad nemam da kupim još. Šta imam često? Neću to sranje. Često kupujem. Znači ovo ja mislim da nemam. Da, 3500. A sve sam na ovaj oklop. Čekaj, možda imam ako ovo da stavim. Da gledam reklamu, ja ne želim. Mislim, to sam, kad sam bio mali, igrao u igricu, samo reklama tu. Sad šta će mi glupa reklama, ajde daj mi to. Try again. Daj mi ovo.
Daj mi ovo. Šta sam rekao? To 10 ovih munja. Jedan dan. Da... Mislim, ne znam. Ja nisam baš toliko igrao zato što... Meni se vratio stari akaunt. Jao, koliko ja imam sreće. Ja sjećam, pa ja mislim ono... Šta će, kako toliko imam? Ja bi trebao malo manje da igram, ono... Stari akaunt, sjećam se kad sam igrao ovu igrecu sa Pikamonom, ono... Znači, ova dva moja šišmiša pomagaju da dok hecha, daj mi. To je dobro. Kad ti možeš samo ponekad poslužiti. Ali bolje to nego neka srna čuga da dobijem. Daj mi speed jer imam full health. Da ja ću da izletim ovdje. Bam, bam, bam. Ajmo. Da, nemoj kamen u glavu. Aj, bež bre. Aj, side arrow. Headshot, eto to vam. Ponekad. I dobro je igrica, ono, evo, headshot iz prve. To će ovim majima. Či kako sad da prođem, a da me ne udari? Či nisam, ono, odmah, samo bam. Či neću, ja mislim, da ćemo ovdje šic. Nije me udario, vidite imam full health. Nije, yes. Šta je djavol? React, ne treba mi djavol. What? Znači, buć friš. Malo sam hitali ovi. Neki likovi da ću ovdje stavim. Tek sam. Imam svoje... Daj da rešim ove. Malce. Daj mi freeze. To je ponekad i dobro. Za one debele. Velik, krupan. Idemo. Daj atak jer skoro mi je full, ali... Evo, headshot, ono. Hteo je na mog malog šišmirša. Poljubim u posterčela ga poljubim ja. Znači moram ovdje tu malce zato što toliko me nerviraju. Ne mogu da hodam od njih jer se zalećevaju mene, ali bombardaši još gore. Yeah. Dark touch, poison touch. Bolt. Volio bi ja da budem ovaj sejalac. Pogodio me jednom. Znači. Idemo. Ja mislim da nema nikog bolje od mene. Znači, headshot. Ali nemojte me držati za reč. Mislim. Zašto mi daješ te gluposti? I te gluposti. Idemo. Nema nikog bolje. Vidio. Stojim, rešavam ih. Prolazi srede, beš. Mogu da stojim, gle. Neću da trči. Svako može da stoji. Aj, prolazi. Da uzmem health. Pa, aj uzet ću. To neka oni se približe ovdje dođem.
Ja sam vidio da ću bam, bam, bam. On me satrio, ova moj iš praše. Oj moj. A pre sam morao ono staro luk i strela, sad neki čarobnjač. Bam, bam, bam. Neću da toliko gubim health, pa zato trčim. CTRL master, aj dijagonalne strele. Ono sad svuda strele idu. Idemo. Šta? Imaš nešto na mene, nemaš. Bam, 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 bam. Nek me pogodi. Ne plašim se ja tebe, zmajićko. Ono, šta je ovo? Kivil, meni ne treba sreća. HP, šta će mi HP? Ne treba mi. Idemo. Da izdominiramo. Bam, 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 bam. Men udarim. To vi mene gađate. Čekaj. To vi mene gađate. Vi mene. Opa, pa ne može to tako. Multi-shot. Multi-pucaj. Dođite ovdje. Ja mislim da će biti to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem i pozdrav!